Ko će da upali muziku? Zato ti kažem prvo špicu uradimo. Šta je to? Šta je to? Špica. Špica. Špicu radimo što nije potpisano. Aha. To ide prvo, da to obavimo. Će ga uvalimo kad je brija. Ne može, tako? Tako treba da bude, a ne ono. Pijama, laptop, sitni sat i montiranje. Sada idem da vidim final, teste još neke nove stvari imamo da doradimo. I onda 3. januara je Živjeli Slavko Maja, 100 godina. Del Fabro. Jako uspešan projekt. Biće moj razlog. 20